Dobro jutro, Toronto. Radnici iza mene, do mene, tamo na vodi su radnici. Ja od pola četiri čekam zoru, od osam da otvore samoposlugu, odem da uzem pivo, reko za piknik. Lep dan, sunčan. Nema piva, prazni frižider. I onda uzmem Kronenberg 1660 neke i dođem ovde. Da kažem dobro jutro, Toronto. A pre neki dan me opičila sunčanica, to se Mija seća prvi put kad me vodila na Kubu. Ja onako pun alkohola i sunčanica, tada sam teo da umrem. To sam i desi pričao. Kaže, jeste, bilo je blizu. Dobro jutro, Toronto, živjela srpska svest. Odgledao sam Vučka. I dobar je. Dobar je. U odnosu, ko će da ga zameni? To će biti, ja tačno znam, evo, imam spisak. Jedan čovjek iz Toronto će biti ministar kulture neki, Nenad S. I onda pitali mene, pa rekao, pitaću Ranka, jebiga. Dobro jutro, Toronto, živjela srpska svest. Ovde ima taj splaš neki njihov. I tu je jedini WC ovde na ceo dan tamo, Isajde. Ja kao senior ne znam što da radim. Aleksandra je na onoj drugoj strani plaže kad popijemo ovo pivo. Nego, odakle sad meni taj spisak? I N, S, i bilo je još jedno ime za nešto drugo. Navodno će neko ministarstvo za dijasporu ponovo, ali nema nikoga u dijasporu. I onda Google News na engleskom, Google News na srpskom, ja to ništa ne čitam. I sada razmišljam, obično što sanjam, i koga sanjam, to se i desi ili nije trebalo da se desi, onda kad se desilo. Nije u snovima. Na favorite. I ne čitam ni Ruse, ni naše, samo čitam Hrvate i gledam ih. I mora da je tu neka veza. A onda, pošto ovo drugo, čitam namerno tamo Afrika, pa svuda po svetu, ne Kina, ali sve ono. I sad Google News meni ispravlja. Ne, nisi čitao ti to. A sve to kažem da evo, jutro su u liftu, ta juče, ona je engleskinja, moja komšinica, preključe mi rekla da je zuji glavi zadnje dve godine. I sad, pošto neka druga čula, valjda i to danima ide, skoro svima zuje. Jer do susedne zgrade oni su menjali te neke antene. I onda, kad je riknuo ovaj Rogers, oni su krkali te neke signale, jebate. I Rogers ponudi 5 dana free, jebate. Jedan dan me košta $1.89. I on mi daje 5 dana free. I juče, da, jutro su u liftu, kaže, ono što sam ti rekla,
da mi zuji ušima, bila sam pijana i ja se toga ne sećam. Kazi, ista stvar. I se, ja, i onda prokužim kako to sve ide. A ova Elizabeta, ta K, prava engleskinja, onako, rusku lepotu ima, ono kraljevsku neku. Srpsku neku lepotu ima, ta psihijatrica. Ona je okej. Okay. Javila mi se. Na ruskom je napisala Dobraja, a onda nešto. Sad sa... Evo, lete i mali avioni, ovi drugi avioni malo slabije, tako da... Da, živjela Srbija, meni. Počele mašine da rade. Mene pita Ljiljana, jel pušim, reku, pre i posle seksa. Jel pijem pre i posle seksa? Ona čita moj fajl od pre, valjda, 10 godina. I sve me pita, jel se družim, družim se. Nikad me nije pitala da li imam redovni seks. Nikad me nije pitala. I ja ne budem lenj, odem taj Life Lab sa mojom šifrom i proverim te krv i mozak stanje iz te laboratorije pre 5 godina. Zadnja. I kad je nešto više, onda je kao crveno, pa ti objasnim. U tim izveštajima. Holesterol mi je bio i... Znaš, to mi je bilo. Ono je, piješ, pijem, jel, pušiš, pušim. A onda je ona bila mlađa i nije morala ni da me pita da li ja imam redovni seks. Posle 5 godina pauze, ja se uplašio da je vidim, i ona se uplašio. I tu na Bluru istu, kao neki mol ima, i bila je cvećara, ja odem, kupim dve žute ruže za Ljiljanu i njenu desnu ruku, man. Ja. Tako da imam lepe iskustve, iako je to bila doktorska ordinacija. A to sam već ranije iskusio sa zubarkom, doktor Žižek Jovankom. I uporedim sa ovim novim i na način kako živim i ne živim. Ovaj me loše podšišao, ovaj Brandon, i znao sam i 5 puta teo da popravlja, poludeo je na ove pedere, jebote, evo i sad ja, padne mi ko mali kad sam bio. Da, i sad, do avgusta. I jednostavno, ja, lakše mi je kad se ovako nasmejem sa 3 guteja piva na suncu. Sad neće me opiči sunčanica. Ne. To samo kad prvi dan kad sletim na Kubu, sprži me živ, mrtav, per, vivo per muerto. I spreživeo 20 puta takvu Kubu. I sad prvi put da mi se desi sunčanica u Torontu. Ja. Ne znam, sam popio 3 piva, onda mesečina me valjda opičila. I onda me pitaju ovi kolika mi je penzija, koliko ti imaš godina, preko 69. Kaže, daj mi ID, idu u pičku. Pa rekao, 2 godine si me gledao bez zuba, majku, vam jebem. I ništa nije smetalo, čim sam malo bolje, znaš tu pičku si. Svi panduri jebote. Tako da,
Evo, ja ne znam. Ja, sve to u vezi Elizabete K. je izbrisano, ja ništa niti hoću, niti neću, i to mi guraju. Guraju me, mislim da mogu ništa tu da. Zato i snimam sve što mi se događa. Da sutra ne kažu jebote, umro overdose od 3 piva. Tako da, nažalost, nikome ne verujem. Eto, ja sam ostao zadnji. Pa kad sam trezan, pogledam ovo. A svega se sećam. I onih priča, baba Mare, svega. I to je to filmsko sećanje. To je to. Ima puno single homosexual, normal homosexual, obično kratki, puste brade, ćelavi, sa nekim malim pudlicom. Nijednog homosexual, normalnog nisam vidio, su neki veliki pas, ono kaže. Anyhow, srpska svest, čao, ljubim ja sve moje koje pamtim. Sutra otpadne jedna, ipak ostanu 4, tako da do 5. septembra znaćemo ko će da bude prime minister, ako engleski uopšte bude. Ćao. Idem kod cimerki. Ima i kuće. Ima i kuće, ima gazda, a ova je sad je se legla pored klupe, a te klupe su vezane lancima. Da ja kad dođem, da imam da sednem kod senior citizen. Inače sam od ove naše menadžerke tražio formular kako ugnjetavaju senior citizen njihovi cimeri. A do mene ima jedan bračni par. Common law, kaže, to je modi. Abuse common law. Ono, Indus, ovaj Kanadžan. Da, formular, hoće se žalim, bre. Ja sam senior citizen i zahtevam sva ljudska prava. Tako da, to što mi je cimerka zgodna i što je sunce zavolelo ponovo posle 12 godina, zbog toga sam ja srećan, pa neka bude. Neka kuca po meni. Stvarno je predivan dan. I moja cimerka je predivna. I nju zavolelo sunce. I mene valj. Seo sam u hlad. Stvarno... piči ga. A i da ne bi pričao kako mi je bilo, ovo jutro me posjeća, evo ga, na Kubi, vozomec i fijaker, pa na kraju groblje neko. I tu smo tri Kubanke, ovaj što je vozio fijaker, upravnik botaničke bašte, slikali kao porno film, a onda sam imao neki iPhone 3, ne znam nešto. Pa rekao, ljudi, ja sam komunista iz Toronto, nije mi ni naplatio ni fijaker. E,
Probudim se, evo, Aleksandre, u miru, ovde neću da je jedna baba donela i da, i ove splašne radi. I pitam, tu stalno imaju neki pick-up. I znam te radnike. Sada ovaj sedi sam, rekao, majstore, kaže, što mene pitaš? A neki čudan engleski u pičku, materi, ono, on razume srpski, šiptar iz tamo negde, Gračanica, zna i da se krsti na crkvi. Što ti mene pitaš? Svi mene pitaju, sve je ovde bajlo i popizdi u pičku, materi. On počne psuje na srpskom, počne lupa, tu ima žuto dugme, se pritisnu. Što ni bre, izgubit ćeš posao, kakvi posao, part-time, nemni papire. Srbin, I mean, Albanac koji se krsti ko Srbin u Torontu, nema ni papire. I shvatim onda da je albanska zajednica u Njujorku, Torontu, Montrealu, Nisu. Hrvati su jaki u Beogradu, jel? A beogradska centrala im je u Torontu. I, ali oni znaju, ove, ja sveću, meni samo treba razlog. Ništa, neki svi rade što god da rade. E, ako je taj razlog neko hrvatsko-seljački, jebote, bog, dalmorski, ono, Pa u Hrvatskoj najmanje ima hrvatskih prezimena, jebote bog, sve neki Česi, Nemci, Austro-Ugari, Kavkazi, Rusi, pičku. I sad se to kuva. Što su mene, ja hoću dozvolu da imam ovaj kanal za nacionalnu frekvenciju, jebote. U mojoj zgradi, kao interna televizija, to je Barry predsjednik tražio i ovaj Rogers odbio, kaže, nemamo kontrolu sadržaja. I onda pročitaju celu moju biografiju. E, majku, eto što radi. A tamo mi je, evo je, tamo lepo, ono, uživa. Da. Zbog nje sam se Da, ono zeleno malo tamo u sredini, plavo, šta će. Obrio se novim žiletom i nisam se posekao, ja. Pa neki put poslušam cimerku da ja napravim srećno, ja. Ja senior citizen. I hvala Bogu, nema ni zgodnih klezbača, ja. Nije ovo dete. 18 godina dete je. Ne zna koji je pol. Ne zna šta je pol. Severni pol, nor pol. Ja ljublju moja Radojka i Elizabetka. A ima to i Kijen, nema 3-4-8 kao Katarina, tako da. Katarina pomislila za jedan moment da je Elizabeth Katarina 3-4-8 King. To mi je Rada davno rekla, kaže, ona hoće da se uživi u moju ulogu, jebote, da bi nešto kao napisala o sebi. Katarina Kostić. Ljubljujić je bio. Da, evo je tamo. Ona je na Kubi ceo dan ovako na planu. Crna kocina. Kuršlus sa lekovima. 12 godina nije smela da izađe. I zamračima me solarija. Sad hoće, sunce zavalava. A kroz osmeh joj vidim zdrav, a onda kroz neki glupi vic
Ranije nije htjela ni slušati moje glupe reči. A sada mi dodaje i mene utišava sve. A to je zdravo. Evo, ovdje, prijavim ti neke zelene mušice na ove moje zgodne ruke. Gde su moje zgodne ruke? Evo, ne vidim. I ovo, a to je zdravo. Da svaki ove priče može se napraviti scenariju i da se serija napravi kako sam povedio čaronica sam i nisam se vratio, ostao kao pobednik, ali srce mi kuca, duša mi kuca, vesela, radosna i pevam za nju. Pogledam na YouTube-u udruženje Kosovski Božur 34 gledalac. Peščanik Natasa Kandić, ajde 700. Tako da mi na sebi moramo da radimo mnogo više. Ja imam tu taj neki kvantum, ja povežem troje na 10 metara i uzmem energiju. Ili od ove neće, ove negativno odbi. Nego Aleksandra je toliko pozitivno skuva, kaže, stavila je od vola rep u supu. Jebote, bože. Nisam je probao. Od vola rep. Još izvadila valjda one prskavicu, ono, mislim, izgleda, i drži, osušila se, drži celu noć, nije oprala sudove. Gleda me ujutru kao, hoćeš sada da te abjuzi ili malo kasnije posle kaze. Ja joj kažem nešto. I ona ode na Facebook, ja pitam, ima li šta, kao da se dovikujem sa planine, a ona, ha, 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 ha. Iako je nasmejem jedno pet puta, ove Japanke nisam ni probao, one se stalno smeju. Kad kaže, da, to znači, ne, ne, to znači, da. I sad, su naučile bajlo. Ovdje u Toronto je sve bajlo i ovo drvo raste bajlo. Po zakonu valjda nekom drvo raste. I sečem lubenicu, ono smrdi na hemiju gore nego one neki džaveks u pičku. I kaže underwear final sale $22. Winners, radi. Ode ja, po pivo zaboravio pivo tamo pred Aleksandrija, sve kao navika iz detinjstva, stalno sam krio da sam pijan i da pijem. I bio sam uspešan, prvo napijem sve oko mene i onda ja opičem kao čovjek. Oni popadaju, sve mi ispričaju, pričaju, a ja sve pamtim kad sam pijan. I sad, evo, ostalo pivo tamo da ona ne pomisli, eto ja sad nervozan zbog nje i sad će se na očima dva pita. Meni i tren. I primetio sam kučiće i ove bebe iz kolica raznorazne, koje gledaju ovako isto, kuće i bebe, ovako i bebe maša, a kučići valjda. Idem ja po moje pivo, prijatno jutro, maj. I spavao sam onako, ni Radojku nisam sanjao. Gledao sam neki francuski film sa Brigitte Bardot. Sad me vate u 10 da zaspim. Mislim, filmovi, internet, sve nema veze. Sve pogasim, skinem tetezu, pogledam cimerku.
Čiverka može mi bude i ova leva, tamo. A ovo je moj bicikl. Po biciklu znam da mi je čiverka. A tamo nisko da je ona neka kao žuta zgrada, a mi smo do nje. A na toj zgradi su ti 5G. Evo, sklonili su decu, nisam teo snimam, evo ova, ne znam dakle, Paraguay. Angažuo sam, evo i tamo pobogu. Napravimo protest, ide i snimim i sad ovo je sve... Dobro, deca su lepa, ne znam, na babu i dedu. Kod nas. Tako da neki koji nisu lepi kod nas, da neko im jeba dedu. I ona meni kaže, reko, Bajlo pitao ovoga Albanca, Kosovo, tamo, vamo. A ona Kubanka sve zna i meni kaže, fuck you, Serb. Here in Toronto, you're nothing, you're nobody, nada, dođete na Kubu, jebete mater tamo. Ne znam kome. A ovde ste manji od makovi. I učitao mi lekciju i meni gleda, fuck you, ja kažem, take care, o, ja zaboravio španski, I love you. A vidim, ovaj njen mali pobego tamo 100 metara i onda trg za njim i kuti, jevi koliko je ona juta. I sad ona misli, dete je nesrećno zbog što ne radi fontana, što je ona zamišljala da radi. Kubanka u Toronto. Kaže, koji ste vi Srbi, pa rekao, znaš mene, evo. Mali oblak zašao i ono, brizis, malo brizis. Ova cimerka iz polu mrtvog stanja, kaže, malo ladno. Rekao, idem ja, vodim i mog Duju, a Dujo je ime jednog lepog dečka. I mene jutro staj Dujo, kaže, ja bi želeo se zovem Duja, evo je ova. Pazi kako vodi ovo dete, ali da. I tako i moja cimer. Kaže mi, kad bi mogao samo budem 10% kao ti. Kao da izvadila smrznuti grašak iz konzerva. I to je bače tako. I to ono vidim direktno upereno na meni, a šta je meni drago, ono sve pamti. Ono što, kad sam ja bio pijan i sve pamtio, a ona navodno posuti leku, a ne pamti ništa. Sad joj se vraća, pa nije ni ona svesna šta je rekla, ali ono pre, ne znam, 15 godina, šta je bilo, seti se. Ali se seti potpuno srećno što se setila šta je bilo. Spoznala istinu. Ovo je moja cimerka, ovo je nekada bila moja klupa.
tri Poljaka, dva pijana, jedan lud. Poslednje vreme samo jedan Poljak i novi Italijan došao, sam ga uplašio odmah i pa kad me vide i oni ne kažu haj. Kao na Kubi, ali nema Kubanac. Ova me uplaši, evo je, pazi, briše noge, neće da se... Jebote, higijena, znaš kako trlja, ono, masira stopala, ja bi imao srčani udar. A mala niska puno, a vidim, a o dvoje blizanac ima kuštru u kosu, ona ima ravno. Ajde, čao, srpska svest. Ne moram sebe da snimam. Google ima neko pravilo, ako ti padnu šiške na desno, onda... I... ima jedan kanal, ljudi govore, to je... Voleo sam glas tog čoveka, ne znam, sad puštaju video kako Srbi po Bosni, eto tako. I ja kliknem ga, preuzmem, stavim na moj, da ga svi vide. I bup, kaže, ne može. Kaže, oni su prekršili neko pravo. Da. Tako su čistili moj kanal od kad sam, ne znam, Miloševića nisam snimao, valjda nisam imao kompjuter. Miki i Nataša me natjerali zbog bombardovanja. I onda... Da, sa njima. I sada... Ja, ovo sve moram da pričam. A voleo bi da je iz glave, nego kako, tečno kako koja energija prođe. Malo ljudi ima, Kubanaca nema. Ovo je negde iz Paragvaja. Što mi je rekla, fuck you very much. Kaže, to je naučila na Kubi, fuck you very much. Da, kad joj priđe neki gringos. Evo, zabora mi i ruka. Evo, neću ni cimerku da snijem. I... Evo, ovo mi je drugo pivo, a ovo mi je isti bicikl i ostalo neko cveće ovde. Za moju security iz Bangladeša. Ovde je glavna vez bila Bangladeš. Pičku, mater, kupuju se u bazenu, kažem. Tako da... I sve živo su prekopali. Svi. Svi. I onda zadnje što su uradili, majke... Ej, kak de laž? No, mine is good, but yeah. Če Bugarin ovaj isti što skupio. Ovo je... Ja mu kažem na ruskom, kak de laješ, on meni na engleskom. To je tvoje, kaže. Jeste, kad ga popijem, tvoje jebate. I onda tako prođe neke energije, ono drži, ne daj. I veoma interesantno da, kao što su ovoj Svetlani gurnuli sve živo moje iz Google-a, ma i foto, ma sve živo. I ovi svi češkali, ne znam, nisu mogli da me prodaju, kaže, proleter, komunista, nema pare. Ne duguje nikom ništa, vole ga žene, on voli da otvara žene, a sad od karaktera zavisi. I onda ne mogu ništa da iskopaju pičku, sve živo.
A sad da nemaš ni pojma, kad ideš, čekaš u redu, daš krv, ne znam, svi ti skidaju sve sa telefona i sad jebim li je, ali nije, će njima nešto lično se desi, nego kad te frknu u te brojeve i onda ta sestra Filipinka slučajno klikne i tvoj fajl nestane. A to je negde na Uberiju neka medicinska sestra. E, u tome ja pričam. Tako da, vidim, naši su svi svesni svega, ali što meni kaže Catherine the Great, engleskinja, kaže, do you know why? I don't want to know why. What we gonna do. Tako da, i ne mogu da provam. Evo, ni ovo ne mogu da provam. E, sad namerno pravim pauze, ranije sam pričao, zaboravio šta sam te, napravim pauzu. A u isto vreme ne mogu da usnijem sad dok snijem sebe, pritisak 120, donji 80. Otkuce srca, kad gledam sebe 80, kad snimam turiste, a nema Kubanaca na sugar, cuker, biću, znači nešto je pogrešno sa mnom. To ne mogu da prokužim. To šta je pogrešno sa mnom. A sve znaju. Sve. I verovali ili ne, jeste meni alkohol pomaže, kad sam pijan sve zapamtim. Ali se seća. I, da li to je? Nije u pitanju. Ja bio lep, pametan i veliku glavu imao, da se ja sada svećam. Od tome. Tako da sam ja zbog toga svega interesantan, ne mogu ništa da prokužem. Odakle je moja šifra? Evo sad ću da im kažem. Ako mi dignu karu, srpsku moju, dižu mi karu mog dede, mog pradede, mojih svih muškaraca do brata i njegovog sina. Kao šif. A to je, to smo ja i Svetlana, imamo copyrights, jebeš i skript i sve. I radi. Tako da svaka ova priča može bude film, nastavak, serija. Mislim, voleo sam otpisane. Komunisti su bili da su Srbi to što su svi srpski neprijatelji mislili da smo, a od nas nema boljeg naroda do mog brata i moje čerke. Živeo Toronto! Evo, ne znam, ovo snima nešto naopako. Nego, sam tužan. Pružiš ljudima ruku. Nekoga zagrliš, nekoga uvatiš za dupe. Nekoga se sećaš. Ne.
Da, ovo je zbog mene pauza. Prošao oblak, ja iz daleka vidim, o, cimerka se okrenula na stomak. Znači, možda će da mi isprži dva jaja na oko, kako ja volim. Evo te, neuspešno, 20, koliko godine, znam. Nikako da mi isprži jaja na oko. Uvek napravi ono, probuši žumance, napravi kajganu, ispadne ono ulje, neki požar, nešto. Ja opet prolaze ovi sa nekim, o, dobro, bit će busy danas, a ja... Gde je otišao Šiška, ovo je meni desno, a nama je levo. Evo neka nemačka familija, majka, čerke, seli do mene i... Koliko, evo, cela moja biografija, istorija, može i ovako, može i ovako. Ja mog dedu Stevu nisam izdao. Sve sam ih pojebao. Jer su one htjela mene. Deda Stevo! Eto, za tebe je ovo. Jesi muško. Ode mi cimerka. Namestila mi šiške. Čekaj da je... A, sad će da sedem nešto. A, nije očistila pesu.